Naše broj telefona, a gosti su Mijana Jovanović i Stanislav Krofak, gledateljka koja nas je pozvala pre reklamnog bloka je na vezi, pa nastavljamo razgovor. Gospođo, da li se čujemo? Da, da. Pričali smo o Stanislavu, možemo da nastavimo, izvolite. Slušajte, znači da nastavim ja ovaj, tamo gde su stala. Ovaj, moje mišljenje je da će Stanislav sa takvim majstorskim osobinama koje ima, postići jako velike vrtoglave uspehe u poslu, u biznisu. To je prosto njegova sudbina. A šta je problem tu? Problem je, sad ću ja da kažem onu jednu našu narodnu izreku ili poslovicu, koja se meni jako sviđa, a glasi ovako otprilike. Moli se Bogu dok se ne oženiš, a kad se oženiš vidjet ćeš da li ti je Bog pomogao. Znači, mnogo je važna partnerka. A on ako ne bude se ozbiljno zamislio zašto je i kako je, zašto ima probleme sa ženama, sve mu je džaba, da vam pravo kažem, mislim da će on to sve samo da radi u zaludu i na kraju da podeli napola i gotovo. A osim toga, mislim da Stanislav ima tu jednu manu. Ja moram malo da budem onako banalna i da mu kažem iskreno otvoreno, a to je da žene gleda u dupe, a ne u glavu. Znači, stvarno? Stanislave. Da li si saglasan, Stanislave? Jesam. Yes. Stanislave, da li me čuješ? Čujem. Znači, u buduće, Ljilja si, seti me se, uvek ženu gledaj u glavu. Nikako u dupe. Lepota je prolazna, a koštat ćete života. Ali čekajte, evo da vas pitam, moram da vas prekinem. U što je onda Stanislav prema vašem mišljenju gledao kada je birao Mijanu Jovanović? U dupe. Stvarno, Bože. I Maju i Mijanu. Ali obe devojke imaju i lepu glavu, a i telo, mislim, ako sad već trebaju o tome da govorimo. Pa mi ona je zgodnikala, nije sad neka riba, ali... Ja sam riba i po gospođi, faca mi je prelepa. Pa nisam rekla da nisi zgodna, a osim toga, Stanislava, još jedan savjet, ne traži se žena u kafani. Pa ne možeš ti otići u kafanu da tražiš ženu ili dođeš u realiti da tražiš ženu. To nije mesto gde ti možda nađeš ženu takav kakav si. Znam, gospod, sve ja znam to. Pa, eto vidiš, pa nemoj to više da radiš. Dobro da gubiš energiju i džemu se, mislim, mučiš bez veze, bez potrebe. Slađa sva. Drugo, da ti kažem nešto, evo, reći ću ti još jedan savjet. Ti moraš da imaš ženu koja je ostvarena u radu. Znači, ženu koja je po čitav dan na svom poslu, koja radi svoj posao kao što ti radi svoj posao, pa se onda uveče lepo nađete kod kuće, pa zajedno dalje uživate u rezum odmoru i tako dalje. Jesi me razumeo? Jesam, znam ja to. To ja sve znam. I hvala vam za to što vi zavete. Ja to već sve znam, samo nisam si pomogao na pravi način. Aman, znači, kako mislim... A šta fali gospođa Maji Marinković, na primer? Maji Marinković fali 95% ono što je Stanislav rekao, treba 95% iznutra da se promeni da bi bila s njim. I još ona to naravno uopšte ne razume i nije jasno zašto se ona ne sviđa Stanislavu kad je ona, ne znam ti, nija neka ribetina. A falio je to 95% da se promeni iznutra. Otprilike da uloži toliko para koliko je uložila s polja, da uloži iznutra, da promeni čitav svoj mentalni sklop i onda bi ona bila tip-top. Ali njemu se gospođa Maja po svemu sudeći svidela i fizički, a i ovako i karakterno, mislim, privukla ga je kao osoba kompletna. Ma ona je njega privuka samo seksualno. Mislim, ona njemu odgovara u seksu, tu nema govora. Ali to nije dovoljno, naravno. Razumete? A da li Mijana treba da promeni nešto kod sebe? To me interesuje takođe.
Pa znate šta, Miona, ja mislim da ona krči put na jedan, kako da vam kažem, zna ona šta radi. Ona nema skrupula, ona ruši sve pred sobom da dođe do svog cilja. Pa da li je to Stanislav, da li je to Ša, da li je to majka, otac, baba, ona ima svoj cilj koji je zacrtala i verovatno će nešto i uspjeti, jer tako kad ljudi rade, možda i uspe. Po meni ona nema ni jednu jedinu osobinu koja je potrebna za pevačicu. Nema nikakvu silu, nema mislim ni energiju, nema emociju, nema ni glas, nema ni neki star. Po meni nema ništa. Slušajte, pevačica se rodi ili se ne rodi. Ona nije rođena za pevačicu. Po mom mišljenju. Eto, to je moje mišljenje. Pa sad... Evo da čujem i Mijonu, da li može da vas razuveri u to šta bi vam ona rekla, Mijona? Mama me za sve rodila. Što ja zacrtam, to ću biti. Zacrtala sam da budem pevačica, to mi je najviše odgovara. Eto, to ja mi kažem. Tako da smatram da će... Slažemo se na dve. Ona je zacrtala da bude pevačica i ide preko mrtvih da bi došla... Ma ne, ne. Nije valjda da se na to odlučila. Nije tačno, nismo do to došli. Pa vidite šta je uradila Stanislavu. Šta? Pa pogledajte šta je uradila. Izašla iz veze. Šta sam uradila? Pa šta si mu radila? Je li to u redu što si mu radila? Mislim... Nije u redu ni ono što on meni radio, ja ništa njemu loše, samo izašla iz veze, nastavila svoj život u zalasku sunca, on takođe, nikome nije loše, tako da ne znam što sam ja loše uradila, zaista. Ja mislim da je njega sunce obasjalo kad si ti izašla iz njegove veze. Pa eto, u čemu onda problem? I to je dobro. Onda svima super. Uklopite, mislim, to ćemo da vidimo i neka se uklopite, nije bitno. Ali ja mislim da ti ideš do svog cilja bez pardona, onako, znači rušiš sve pred sobom. Bez kočnica, da. Eto, to je moje mišljenje. A isto tako mislim da ćeš se setiti kad budeš, proći ćeš, neće ti biti lako, čeka te vrlo težak put. A kad budeš tamo negde u godinama, onda ćeš se ti setiti mene, pa ćeš reći, Bože, dragi, ja sam bila blestava što sam onog Stanislava onako prokockala bez glupo. Verovatno će reći, kad sam preno 30 godina bila u Narod pita, pa kad se uključila ona gospođa koja mi je rekla, da sam tad pametna bila, gde mi je pamet bila tada? Ma da. Pa jeste, ali dobro, to je život, znate, to tako ide, ja to, sve je to život. Ali bi volela... Da mi se Stanislav seti, znači, Stanislave, u budućnosti... A što da vas se seti, mogo bi neki kačke da pošalje ili majicu? Nije problem, pošalje, evo je adresa, budem poslao. Znači, Stanislave, u budućnosti se seti Ljilje i kad vidi ženu, zapamti, lepota je prolazna, važna je glava. Hvala, gospodine, savjetima. Čekajte, kad kažete glava, mislite na lice ili na mozak? Mozak. Pa mislim na mozak. Na mozak, dobro. Ja malo bolje samo si izrazila. Eto, to je moje mišljenje i zaista želim da apelujem na produkciju da i sledeće sezone Stanislava ubaci zato što je primer već i meni je primer, iako sam starija i ja ga se setim i inspiracija mi je, prosto mi pomaže da rešim neke svoje probleme. A pretpostavljam da... To je veliki kompliment. Inspiracija. To je veliki kompliment na račun Stanislava. Pa, mislim, ja sam fascinirana pred njegovim likom. On je meni prosto nestvaran. A eto, ima tu manu, kažem, što ne ume ženu da odabere. To je ostale... Ako vi imate neku komšinicu, neku unuku, neku rođaku, neku da valja konačno za jednog ovakvog muškarca, pa dajte da ih spojimo. Pa znate šta, to bi volao da bude neka patrijarhalno vaspitana devojka, nikako ne ova moderna devojka, razumete? Naprimer, patrijarhalno vaspitana kao Maja ili kao Slađa Blinda. Pa kao on, on je patrijarhalno vaspitana. Ma kako, gospođa patrijarhalno vaspitana, ste vi čuli što on radi u Rovinju? Znate šta, još i to... Ajde to da mu odnosim. Ja sam objašnjavao sam to, uopće ne želim se znači na to. Da vas nasmeje malo. Stanislav je, ali to je za BD+.
Stanislav je čovjek koji se zdravo hrani, koji se bavi sportom. Eto vam recepta za potenciju. Dobro ste mi rekli, dobro ste mi rekli. On je potencijal, vala. Oni se zapusta i ne mogu onda. Ali kako će me jednu mi ona da odgovori u krevetu? Ti sve stišiš. Mislim, ona nema tu seksualnu energiju. Pa nije nikako čudo što je varo. Mislim, ja ne znam kako... O to meni priča. Pričate o Mioni, evo, upitala se ona. Molim? Da li pričate o Mioni? Da. A drago mi je što... A ko nema seksualnu energiju? Pa nema energiju uopšte, ona nema energiju. A kad neko nema energiju, mi se kroz tu seksualnu energiju ispoljavamo u životu, razumijete? Bože, gospodin, ja neću komentarišem ove energije seksualne, to gospodin tako doživljava. U svakom slučaju, Maja njemu to odgovara u seksu i to je ono što ja pričam. Pa setimo se one priče, gospođo, setimo se one priče iz Elite kada su ćaskali Stanislav i Maja i kada je Stanislav rekao da Mijona legne kao krava. Ma ne bi to da komentarišem, ne želim ja sada kritikujem Mijonu, prosto nisu tipovi jedno za drugo, mislim, ko nebo i zemlja, razumete? Eto, ništa drugo, samo ne mogu oni zajedno nikako, različiti su previše. Eto, to je to što želim da kažem. Želim da pozdravim Stanislava i da apelujem na produkciju da ga uvede u sljedeću sezonu, da bude primer u Srbiji, da imamo u toj reality jedan primer, da možemo da se ugledamo na nekoga. Eto, to je to. Hvala vam, gospođo, na svim lijepim komentarima. Lijep pozdrav. Eto, to je to. Laku noć. Hvala vam, gospođo. Nemojte laku noć. Gledajte nas i dalje. Trajat ćemo dugo. Dobro, hvala. Čujemo se prijatno. Svi koji želite da se uključite u program i da postavite pitanje Stanislavu ili Mioni, pozovite nas 0677-300-300 na naše broj telefona. Kada smo se već dotakli ovih intimnih odnosa, gospođa nas je navela da razmišljamo o tome. Da li si videla taj snimak gde je Stanislav zaista rekao tu stvar o kojoj se toliko polemisalo? Naravno da jesam videla. I? Pa, mislim, šta da kažem? Da te razočaralo to? Pa nema šta me razočara. Negde, razmišljala sam, bila sam 50-50, u nekim momentima sam kao pričala, nema šanse. To ti nije ličilo na njega, da bi on tako nešto mogla da kaže? Ali to jeste, rekao, ne čudi me ništa. Ko zna šta sam još mogla da vidim i šta ću videti, sve očekujem, tako da, eto. Nema šta da me razočara, mogla sam da očekujem, bolje kad razmislim po izlasku, kada sam videla, na primjer, eto to, tako još neke stvari, zaista sve mogu da očekujem, to govori o njemu. Kakav je to gospodin? Pa kakav? Pa gospodin. Misliš da je lažni gospodin? Gospodin, mislim, o čemu pričamo? Gospodin. Baš sam pogrešila što sam rekla da je veći gospodin. Kada sam u realitu iznala to, nekako sam se držala toga, veći gospodin. Zaista ne da nije, nego ne bih komentarisala tu situaciju i taj klip i to. Ja to nisam komentarisala, niti bih komentarisala, niti pričam o tim stvarima. Niti kapiram gospođu koja je pričala o seksualnim energijama. Ne znam što ovo treba da znači sad da ona tumači kako imam seksualnu energiju. Ali dobro, mislim, ljudi malo onako kada ostare pa im svašta pada na pamet. Tako da, eto, ne bih imala šta da dodam na to zaista. Stanislav, šta bi ti rekao? Pa ja nisam vjerovao da si to bio rekao. Kako je to obično? Zaboravio si šta? Nisu moje riječi, ne znam kako je došlo do te priče. Rekao sam. I ispričavam se i ovim putom, i ovim putom se ispričavam, da nisu moje riječi, ne znam kako to je izletlo i snimane, svake sekunde snima, ne znam kako to došlo uopće. Ja nisam vjerovao u to, dok nisam pogledao, nisam vjerovao. Ali moram negde da odam priznanje, iako to, mislim, ako komentarišemo već bilo ružno i negde nepristojno da na taj način govoriš o Mioni, gospodski je nekako i džentlmenski put izvinjenja, sad ne znam da li ga Miona prihvata ili... Ja kad znam, kad se krije, ja se pričavam, tako da... Mislim, to već se on izvinio i u Eliti, ako je to rekao, to je na klipu onako promrmljeno, da, žele to da kaže samo da prikrije to što je izgovorio, smatra da neće doći do toga da se pusti klip, da se nađe. Mislim, to je izgovoreno, pa izgovoreno ima potreba, mi se izvinjava bilo ko za te stvari. Mislim, to je njegovo mišljenje, ima pravo tako da misli, ima pravo tako da govori, tako da, eto. Zove nas još neko, odmah ćemo saznati ko. Dobroveče. Dobroveče.